I gotovi. Ja moram da to ubijem, žao mi. Da! Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make 'em swerve. Bang into the curb. Oh, word, we absurd. I dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft Minigamesa. I evo nas ponovo na Mineplexu i danas sam tu sa WTF Georgeom, eno ga on tamo, i sa Milky Cake ili ti Crazy Cake Gaming, pa evo on se ovdje slika sa fanovima. I danas ćemo igrati izbrisanu minigru sa Mineplexa, a Barbarians Life, ili samo skraćeno Barbarians, na mapi Barbarians Village, to je jedina mapa. Ta mapa isto ima za One in the Quiver i za Death Tag, tako da sigurno je već znate. Pa da vidimo šta se radi u igri. U toj igri cilj je samo da ubijete sve ostale igrače. Možete da se jurite po mapi, da ubijete jedni i druge i možete da rušite blokove, samo ovako desni klik, mislim levi klik da udarite neki blok i on će odmah da nestane. I tako treba se ubijete. Od kitova imate Barbarians Brute, on ima sekiru sa kojom možete da idete leap. Onda imate Barbarians Archer, znači ovaj kitov inače morate da kupite, zato što je to kao posebna igra, inače ja sam kucao YouTube da vidimo besplatno. Znači on ima dobija strele, ne znam da li dobija ono da mu se šire strele, znaš nekoliko, ali sa levim klikom kao što ima skeleton u Super Smash Bros. Bacite strelu, ona vas povuče, ja mislim. I bomber dobija 1 TNT svakih 8 sekundi, maksimalno 2, normalno bacite TNT i isto imate lead. I to je to. Hoćemo počnemo? Au, ja mislim da si 2 minuta pričao o igri, veraš? Nisam pričao 2 minuta, pričao sam između 30 sekundi i 1 minut. Ne, stvarno ja tako inače pričam. WTF George, javi se. Javio sam. Ja, glasnije pričaj. Dobro. Tako treba se priča. Ali mene mora da tako da pričam. Pa dobro, nećeš se čuješ u klipu, žao mi je. Jej! Vidiš kako sve se može kad se hoće. Ne, ja sam Bomber Kit, ali upao sam u kuću. A ne, ja nisam izabrao Bomber Kit. Znači sad ćete vidjeti, kad se tako svi stvorite, samo je fora da brzo iskopate put i da izađete. Da pobegam. Ja sam pobegao i iskoristio sam obe subice već. Frame drop. Bacio sam TNT. Evo i vama tu TNT. Ne. Imam malo healthy. Puni mi se sam. Rekao si mi da ne pominjem onu reč, ali... Ja sam low. Daj. Baš sam. Milky se šteka gore. Na drvetu. You mad bro? Neko me gađa. Ubio sam dvojicu TNT. Jej. Ubio je neko mene. Čime me ubio? Sekirom. Bravo, super. A nije fair kako mi se brzo troši hrana, zašto? Pa zato što ne udaraš nikoga. Znači malo da udaram, znaš. A ne umije. Ne znam da li je do toga. Jest. Oooo! Opet imaš još ubica, blago tebi. Jeste. Dobar si. Ajde, ofanzivno, samo ofanzivno. I odjednom se igra defanzivno, a? Ne. Rekidovan si. A zašto me targetuju? Pa zato... Možda zato što... Ne! Nisam... Ovi li plaže? Ne! A boostuje ga jedan drugi lik s leđa. Ako me... Koji sam? Dobro, ja mislim da se sećamo 6, zašto je još jedan lik umro, vidiš. Posle tebe. Pa dobro, 6 si, nisi loš. Da vidimo kako ovi napreduju, ostalo ih još trojica. Evo, ovaj lik će onda dođe s leđa. Još dvojica. Uništava ga, evo, gotov je. Ovaj The Lemon Duck će da izgubi. Kao što sam rekao, predviđam budućnost Baba Vanga. Vidiš. I da, uzeo sam kucao sam konsolite preps i ugasio sam chat, zato što je ovako veliki spam u chatu. Kao što vidite koliko ima igrača. I ovo su uglavnom spontanci. Game set Barbarians, idemo ponovo. Ovog puta ćemo koristimo kit, ajde promeni se igru više. Archer. Znači Archer dobija strelu, tako, izaberite kit, ja ću da započnem igru. Evo dajem vam 20 sekundi umjesto 10 sekundi. Aj, ubrzaj malo. Neću da ubrzam, da bi svi stigli da izaberu kit. Evo još 10 sekundi, Ko će još da kupuje kit za igru koju nikad verovatno neće da odigre? Ja sam kupio. Pa šta ima likova, ovdje pola ovih imaju hakovan account za 500.000 gemova, šta im je to? Ja ne, ovdje sam se spavila opet. Kući. Dobro, znači samo, šta je fora, samo bežiš i brzo izlaziš. Brzo bežiš iz kuće. Tako je, niko me nije udario pobegao. Ja sam pobegao. Pusti.
Aj team, pošto inače ovako nema šanse. Ja. Ovdje samo fora da bežiš dok ih ne ostane baš malo. Ali baš malo. Ali moraš da ugraš Ne. Don't target me. Bežimo kroz... My god. Trči. Ja već imam 3 kila. Ja ne znam, ja mislim da ni nemam kill. Dobre. Imam luk može da me puni. I to je jako dobro. Oh shit. To je... Evo ga daki. To je taj rad. Laguje. Vidio, pola vrata. Ne mogu da pojedem mushroom stew koliko laguje. Ja... 16. Ajde, uništi se bloku, tako je. Uništio sam merdevine, niko ne može mi se popne ovdje. Lol. Ne! To je mnogo dobro fora, vrate, uništavaš merdevine da ne može ti se niko popne. Da li može da... O ne, umreću, brzo, treba mi healthy. Ja ne mogu da pojedem mushroom stew, imam 2,5 srca, ne mogu da srušim blok osim ako ga ne iskopam. Umiram od gladi. Brzo, Đorđe, to, hvala ti, Đorđe. Šta? Šta sam uradio? Pogodio sam te strelom da bi me napunio. Ja ne vidim da si mi pogodio strelom. Ja sam zabao. Zato što sam... Ti si umro. Ja sam umro, stvarno. Ti si njega pogodio strelom i ubio ga. Ne, ubio te neki drugi lik. Kako? Kad ja i dalje šetam. Timed out. Ne mogu trčim. Gotovo, nisam mogu trčim. A dobro, nije loše. Dobro, aj ti budi prva čet. Ja sam bio 6. Lol. Ladno sam bio timed out, Dobro, ti lako to možeš da popraviš, da isjećiš u video montaži. Malo će ti kraće epizoda traje nego nama, ali ništa strašno. I ajmo ponovo. Jesi ušao, Đorđe? Jesam. Već si ušao, okej, super. Proveri da li ponovo snimaš. A da, ti samo te izbacilo. Nije ti skrašao Minecraft, samo te izbacilo. I ajde budemo ovaj brut, koji su svi. Znači on ima, da vidimo, on ima kao leaf ili tako nešto. Tako nešto. I ja imam game start, sad vam dajem 10 sekundi pošto da, u pravu si. Ko je izabrao Kit, izabrao je. I ja imam, šteta što ima samo jedna mapa, ali dobro, ipak ova igra je nikad nije bila ubačena. Jao, super, ne mogu verovati, nisam se stvorio u milion ljudi. Ja sam stvorio jednom liku, ja mislim. Ja isto. I taj lik je umro, nisam zalagovao. Opa, lik baš baguje. Da li ću gubiti? Ja lago. Ne, please. Opa. Ajde, treba mi tvoj kill. Ovaj koristi speed. Treba mi tvoj život. Ja sam umro, brate, u sandviču sam se našao. Samo su se dobativali sa mnom. Vidi kako TNT baš dugo nešto ne eksplodira. Ne, imam sam posjeći, pao sam. Da imamo VTF George kako napreduje. Koliko su šanse da od 40 i nešto igrača ti budeš prvi? Pa 1 prema 40. 40 prema 1, kako hoćeš. Pa da, ali ono... Što imalo je 50, ne. Da, 57 igrača imamo. Ovdje zavisi kako ima, ono... Da li ti laguje, da li ti ne laguje. Pazi, George je pratite lik, dobro je. George pobeđuje. Otko znaš? Ipak ne. Viš. Opet Baba Vanga, kažem pobeđuje i kažem ipak ne. Mnogo sam pametan. Ovaj gladiator XX gladiator XX ima lep cape. On je MLG. Vidiš kakav mu je nik. Da. Pada mu donje crte i MLG u imenu. Da. Vidi ovaj, my game's full, killed by starvation. Da ih umro od gladi, lol. I posljednja borba. Lol, lik je pao sa velike visine. Pao sa velike visine, ja kažem posljednja borba. Ipak nisam Baba Vanga. Ja sam predviđao neku epic borbu. Eto. Hoćeš, ajde da budemo tim nekako se držimo zajedno, može da probamo da pobedimo. Idemo svi u isti čošak. Meni dosadila već ova igra. Ajmo Barbarian Archer. Nikoga ne zanima tvoje mišljenje. Treba Treba sad... Da edite, mal da ubaciš ono...
Baba Vanga level emoji. Ne, nego kad ono kaže, kad sam rekao, mene zanima tvoje mišljenje, dovoljno ono, znaš, Din, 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 din. on je crnci, ono, oni što kao se naslanja u nazad, Mombo combo. Znam to. znaš da. Vidiš za ono dobro fora. Sad se Oh, spavno, ja mislim da sam u Dakiju se spavno. Ej, mi smo svi tu u istoj grupi, ti brzo baci TNT da begujem. Ja sam pobegla. Brat, frame drop, Daki, tu sam iza tebi, idemo, killom. Evo, ubit ću emoji igrača. Kill emoji igrača. Kill da QC. Ono ga killali smo Target. emoji igrača. A ne, neko na targetu, zašto? Mi smo tim. Dobro, Mi smo tim. a ubijevao ga. Ubio sam blago ja. Omoga ubio sam. I ja Nekog sam lika ga. sa trolling TNT-om. A ne, nekome targetu, zašto? Šta sam učinio na targetu? Pa to što snimaš. Otprilike. Ali, on ne zna da ja snimam, što znači da... Možda je Ne, Baba to što Vanga. inače snimaš. Baba Vanga je mislim. Ajmo, George, 2 na 1. Frame drop. What? You what? Lik je bio low. I ja sam low, imam pola srca. I Žao mi je, gotovi. ja moram da to ubijem, žao mi je. Da! Bam! Are you fucking kidding me? Ajde. Jo, vidi ga što ima kill streak. Da li je to... Samo ovaj... Double kill. O, triple. Pola Ne skaži srca. triple. Oh, Yep. baby, a Ili triple. multi. Oh my god, pola srca. Oh my god. Mom, get the camera. Mum, get camera. Četvrti si. Ajde, ajmo do prvog. Treći sam. Treći. Oh my god. Moram nekog da udarim brzo. Da malo, pazi kad ćeš da ubiješ ovog lika TNT. Samo sam znam. skinuo malo. Treći sam. One hit. Uspio sam u životu, yes. Čestitam, GG. Eto, 3 sate. Da završimo epizod. Ajde, ko će? Ajde, ja ću. Ajde. I društvo, to je bilo to što se tiče Barbarians. Kako se zove? Barbarians Life? ne? Samo Barbarians. Da. Ono, znači, zanimljiva igrica. I eto, ne znam što da kažem. Kaže da posjeti... Da, posjeti posjetite VTF Georgia, Daki Mecador, Daki Mecu ne trebamo još alta, ali dobro. Evo, Da. VTF Georgia, evo, da. Izgubio sam se sad, ne znam što da pričam, ajde, Daki završi epizod. Zoran Dobro, to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se ponovo u sljedećoj epizodi. Ćao! Ćao.